Tu smoke je katastrofa i to će nam dozvoliti da vidimo kada krosuju sa druge strane, ali radimo tek po neki damage. Ništa od fragova dok ne stigne Dimke, koji daje tri glave! Dimke, ajmo je, četvrti Dimke, može i peti! Kakav stada s dvojke! Pa 15-1 serija na Miražu, ace za Dimketa 1-0.